Gospodine Jovanoviću, dobar dan. Dobar dan. Evo nas ponovo zajedno. Opet, posle koliko, godinu i po dana opet. Mi smo ovde u kuhinji, toplo je, prijatno. Jeste, jeste, greje se 24 sata, grejenje na pelet, obezbeđeno je gorivo. Jel u sobama svuda toplo? Svuda, naravno, svuda. Pre neki dan je stigla nova grupa migranata, nekoliko meseci ih nije bilo ovde. Pretpostavljam da ste bili blagovremeno obavešteni i da su sve pripreme završene bile. Jeste, opet je posle zatvaranja centra, opet je rađeno renoviranje, a mislim da oko godinu i po dana tako je bio centar u stanju bio. Sada zbog novonastale situacije, zbog malo većeg priliva, morali smo da se otvorimo. Koliko je ukupno došlo no, migranata i odakle su došli? Bila je neka najava, ono tamo kad je bilo kod Subotice, da će neka grupa da bude neki od, da li od njih ili neki drugi biti prebačeni u neke druge centre. Tad mi je palo na pamet da će se ponovo vratiti ovdje, jer Mija Saović bio rekao da će možda u neko vreme ponovo biti migranata ovdje. Znate kako, centar je otvoren u sredu, znači pre dva dana, priliv je bio iz našeg grada. Niko nije dovežen sa severa. Znači sve je naša policijska uprava što je pokupila po gradu. Znači prve dve ture jedno 85, kasnije u toku noći, još dosta njih sada treba, sada ih trenutno imamo 199 i sinoć su došli 4, znači 203 migranta. Znači sve što je pokušalo da prođe... Sve iz našeg grada. Da ovom stranom naša... Tako, što je ušlo iz Bugarske. Da. To je sve ulaze iz Bugarske. Policija ih je dovozila, im jednu turu je dovezla granična policija i sedmoro je dovezla policija iz Zaječara. Ostalo je sve iz Pirota. Jedno vreme su oni, ja sam radio jednu temu o tome, bili na autobuskoj stanici, pa onda nastavljali dalje. Da. Sad više toga nema. Sad toga nema, sad je već hladno vreme, dolaze sa promrzlinama i radi njihovog zdravlja i radi bezbednosti u gradu, znači centri se otvaraju, da naši posao da ih smestimo ovde u centrima, da ih nahranimo, da im damo kolektivnu ličnu higijenu, osnovne uslove i bukvalno da ih pomerimo sa ulice kad je hladno. Ja sam prisustvovao registraciji njihove, odakle ih sve ima i koliko sam stekao utisak, da su ovde mahom mlađi. Mahom su mlađi sada, pa evo od i srede... I muškarci, je li tako? Sve su muškarci, da? Bukvalno su sve muškarci, sve su samci. Došli su, znači, od srede ovako Afganistan, Sirija, Maroko, Afganistan, Sirija, Maroko i ja mislim samo jedan Pakistanac. To je to. To je struktura trenutno. Ja sam ih sretao neke sad na Niš. Jer to znači da oni mogu da izađu, da reše neke svoje potrebe, da nešto kupe i tako dalje. Naravno. Jer to evidentirate, sa vašom dozvolom izlaze. Oni dobiju te ID kartice koje služe ovde za kontrolu obroka i na kartici piše da je prihvatni centar Pirot, ima broj telefona. Ako ih neko legitimiše, da pokažu... Da pokažu. E sad, te kartice, oni mogu, nijedan centar naš nije zatvorenog tipa. Da. Ovde, tako da oni moraju do marketa da kupi nešto osnovno, nešto što im treba, a što ne mogu da dobiju ovde, mogu da izađu. Jel imate neko ograničeno vreme kad moraju da se vrate? Između doručka i ručka, recimo, ili... Oni dođu, svi su tu, i za doručak i ručak i za večeru. Tako da oni iskoriste to kada je taj izlazak nakratko nešto između obroka i vrate se. Nismo imali kasno vraćanje do sada, tek je početak i umorni su svi bili, tako da bukvalno dve večeri samo spavaju. Da. Nisu izlazili među. Reci mi, ranije bilo tu i razgovora sa njima, socijalizacija, pedagozi, psiholozi i tako dalje. Hoćete li imati te razgovore sa njima? Najpre to? U planu je, kao i svakog puta kada se ponovo otvorimo, jave se te neke nevladine organizacije, koje posle imaju neke svoje projekte i programe rada sa njima. Medicinski tim, isto medicinska ekipa treba da dođe, ranije je bio to sastav doktor, sestra, psiholog, sad ćemo da vidimo ove godine, znači kako će to... Lekar sigurno će doći. Tako, trebalo bi. To i oni uglavnom rade ono
od 8 do 2, ali to smo i dalje u pregovorima. Da, kako beše kapacitet ovde? 192 mesta. Znači oni su skoro popunili sve? Tako je, trenutno smo malo preko kapaciteta. Doručak, ručak, večera? Doručak, ručak, večera, kao i obično, oni imaju neki meni, hranu daje Vu Dedinje, sa njima smo već radili. E se zna, da tako kažem, jedan dan kako ispunjen? Pa naravno, evo sad, pošto je tek početak, znači još se svi privikavamo, znači ovi i ti migranti su prvi put u centru i bukvalno se učimo. Mi se podsjećamo, oni se uče. Da. Doručak je u 8 ujutru, ručak je u 13 časova, večera je u 19. Imaju to, znači, bukvalno vruća hrana se dovozi za ručak, čorbasta, imaju oni neki meni, svaki dan se menja. Da. Hrana. I dokle mogu da izađu? Kad, da tako kažem, zatvarate kapiju da ne mogu da izaću? Pa mi već posle večere čisti se trpezarija, sad je zimsko vreme, već u 9 uveče mi zatvaramo kapiju. Posle toga ništa više? Do sada nismo imali izlazak uopšte, znači tako noć. Stalno se priča, to možda nije pitanje za vas, o njihovoj socijalizaciji ovde, o tome da nešto rade, da li će tih organizovati da ovde možda nešto urade, da srede krug i tako dalje. Tako je uvek bilo, znači oni se i sami prijave ko voli nešto da radi, da pomogne, to nama mnogo znači. Da. Mada sada od ove godine, od ovog otvaranja, to je uglavnom ćemo biti tranzitni centar. Da. Pitanje je koliko će se oni zadržavati. Znate, ranije je bilo porodica, pa su oni sedeli 5-6 meseci, godinu dana, i onda pitanje koliko će da sede ovde. E, to je moje poslednje pitanje. Kako su procene, ova grupa je sad došla, šta sa njima u nekom trenutku? Oni će u nekom trenutku da nastave dalje, ka Evropi. Srbija ih ne interesuje, svi su krenuli na zapad. Srbija nije promenila nikakvu politiku u odnosu na njih? Ne, Srbija apsolutno radi dobro sa migrantima, razlikujemo se dosta od zemalja u okruženju i bar su tako njihovi komentari svih njih da se jako sigurno osjećaju kod nas. Koliko ih vidim, deluju uplašeno, ima tu mnogo mladih, rekao bih da čak ima 15, 16, 17 godina. Ima, to su maloletnici, uglavnom sa pratnjom ili bez pratnje, ako su bez pratnje tu se uključuje Centar za socijalni rad i oni dalje vrše proceduru. Jer imaju neku naknadu? Za sada ne, pošto smo tek počeli, u drugim centrima mislim da ranije je bilo onih cash kartica koje dobijaju nešto sitno. Na koje iznose imaju? Ali to su obezbeđivale neke strane nevladine organizacije. Tako je, da. To je bilo, kako se ja sećam, možda 3000, 2000 po... Jel oni dolaze, imaju li novac neki ili ne? Pa imaju, uglavnom imaju. Pa menjaju? Sve zavisi koje su nacionalnosti. Koje kako, da. Dobro, hvala vam lepo, pratit ćemo sa ovo što se događa i želim vam da bude mirno. Hvala, i mi isto. Piroćanci treba da znaju da se radi o mladim momcima koji će ovde biti pripremljeni na korektno ponašanje, da ih prihvate, naravno, to bi trebalo da bude i neka vaša posljednja poruka. Piroćanci ne treba da brinu, migranti su sad smešteni u centru, neće se zadržavati, ako odu do grada, do prodavnice, neće se zadržavati. Oni imaju neki svoj cilj, neki svoj put da odu dalje. Neki svoj san. Tako, i mi ćemo ovde da koliko možemo, znači da se trudimo da imamo kontrolu neku, da bude grad miran, što je najbitnije u stvari. Da nisu na ulicama, da nisu na autobuskoj stanici, da se ne pravi gužva. Da. To je to. Zato i da ih prihvatimo, jer oni nisu pošli zato što žele, već zato što su bili primorani. Tako je. Tako. Mnogo vam hvala, pa ćemo se vidjeti. Hvala vam.